I pozdrav prijatelji, došli nazad na naš kanal. Kao što vidite po naslovu klipa, danas snimamo novogodišnji vlog. Tako da ovaj kamermane, hvala ti što snimaš, hvala naši kamermani su tu. Hvala kumovi. Idemo na Divčibar, idemo tamo, slavimo novu godinu. Uživajte u ovom vlogu, bit će jako zanimljivo, smiješno i produktivno. Možda nešto i naučite kako se ne treba ponašati. Ovaj. I to je to, uživajte u klipu. Nije mi do kolena, na, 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 tvoja nova malena, na, na. Stižemo, drugari, evo nas. Tu smo za tačno 9 km. Pazi, ja ako odem sad desno, mi nikad nećemo stići. Evo nas ljudi, tu smo za nekih 10 minuta, ali mi smo prosto morali da stanemo, da pogledamo. Znate što sam odlučio, ljudi? Nas dvoje smo zajedno 2,5 godine i sve to. Mislim da je vreme da, mislim da, je baci. Stigli smo! Evo smo apartmani iza, tako sad ćemo sad da nosimo stvari. Ajmo kume, nositi pinkle! Kako smo se dovezli do ovde, ja ne znam. Ko preživio priča tu, preživio smo svi redom. Kamermani, imamo jedno iznadženje za vas. Mi smo kupili četiri kliska! Tako da morate da se kliskate. To je jedan dan ovog godišnjeg poklona. Hoćeš da skočimo odavde dole, molim? Na polu ima ljudi. Večeras dole. E, sad ovako, znači ovde imamo, ovde su nam, imamo 8 litara vode, Aleksandar i njen kofer koji je vratno teži od nje cele. Ovdje imamo nargilu, ovdje imamo ovaj, ovo nije za decu. Ovo je za samo skut. Stavi ovdje, aj ovdje sam mrzim. Ovdje je vino, mi ne pijemo žestino. I ovdje su nam stvari sa ovdje hrana. Mnogo je dobro, Kes. To je Kevine, rekla mi ako ne vrkam da ti me zakrati život. Rekla mi da, rekla mi da više neću postojati. E, nosimo. Evo nas. Sad je vreme za sokovi, za kukolu. I ćao, gledali. Evo nas, ušli smo pre jedno pola sata, ali sad se pravimo kao da smo opet ušli. Da, pošto smo sve raspremili, dok smo sve uspeli namestimo, želimo vam pokažemo kako izgleda cijela apartman, šta smo sve kupili za doček nove godine, šta imamo piće od hrane, od kreveta i tako dalje, tako dalje. Ovo je naša divna, divna dnevna soba. Krevet, jedan krevet, drugi za kumove. Dobili smo i vino, koje obučeno kao da je do nas. Ovo je zvuči kod dvaj čarka. Onda ovdje imamo naše divno kupatilo. Sva što ima unutra za korišćenje. Hrani ima za 4 porodice. Ima više pića nego hrane, ali dobro. Da ima dosta samrzbija, nebitno. Ovdje imamo, ovdje su vina, Coca-Cola, sokovi, voda. Idemo sad na sprat. Ovo je jedna divna spavaća soba sa divnim pogledom, kao što ste mogli da vidite. Ovdje su pokončići koji smo svi raspodelili. Ajmo, živjeli ljudi! Živjeli! Živjeli! Evo ovako, da ne bi obilazili jedno 10 minuta da preprečimo put, ajmo. Žetiš? E, stavi još tamo. Vi ne morate, Ne, vratite. Ti moraš snimi sad ovo, molim. Ja se snimam sve vreme. Ali idi ovdje, idi ovdje, idi ovdje, idi ovdje. Polomit ću se. Nećeš, ljubav, samo kreni. Ideš mokra. Jeste vidjeli vi ovo? Kliskaj se! Neće! Probaj! Neće! Kako neće? Dajte inercije, ubrzajte, trčite pa... To je čista fizika! Nema da ga baciš. Si živa, kumo! Podmiva! Trebalo nam je 45 minuta dođemo do radnje od apartmana. Vi da znate koje dogodopštine su se sve desili. Evo ti jabuka. Nestalo je struje u prodavnici. Sad je vreme za... Evo je struje, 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 evo je struje. Ajmo, Zurka. Gdje će nova godina? Dođi ovo, gledi se. Dođi. Hvala ruta, hvala ruta. Evo je lepo slika, evo ti je slika. Jeste, jeste. Sve si prasni. Evo, kuma je napravila večeru. Kumo, svaka čast. Evo ga, kum ždere. Ovo je baš dobro, brate. Ovo je fenomenalno. Ajmo pa, prijatno. Ej, srećna nova godina, ljudi! Ljudi, srećna nova godina! Počeli smo da delimo poklone, ali Vuk je totalno zaboravio da uključi kameru. Pokažite koji je ovo. Ja sam prva dobila sveće od moje kume. Moje sveće. Ajde. Jedna je u obliku jelke, vidite kako je lepa i divno miriše. A beži tamo. A druga je u obliku rukavice.
onda je Vuk otvorio svoj poklon. Dobio sam od Julijane, Levi's majicu. Vidite kako je lepo. Da, divna je, iskreno. Predivna je, predivna je. I dobili smo čarapice, koje su divne. To bi žao da raspakujem, ali ne želim, evo sam čarapkice. Imaju Deda Mraza neke. E sad, Jula, znači naši kumovi Jula i Meda su dobili od nas. Prvo, slatkiše. To. Onda, ja sam dobila ove dve stvarčice. Dobro. Balea. Evo ti pored tebe kutije. Dobro, da, ja ću. Dobili smo kao par šolje. Koje su slabe? Možemo jutro pijemo kaficu zajedno. Baš slatke. I kuma nije dugme. Kum nije dugme i kuma nije dugme. Kum je dobio. Kum je dobio da uvek može popije. Mama, od ujutru može se probati. Da, čekaj, mora da se vidi šta piše. E, bez glavobolje da može... Popi jednu, valja se. Valja se. Da. I... Ovo je da se svako nam može kupati da lepo miriše. I kumi kuma nije dugme. Naravno da nismo dugmići. E, ljubavi. E, ovo je jedan pandica za tebe. Uzeo sam samo zašto piše ovde love. A to znači ga je ljubav i onda to znači da tebe volim. I mnogo je sladak i mnogo je nežan. Znači... I imam! Ovdje piše, kako si ti meni... Uf, nikak, nikak mi slatka. Ej, zove, ovo je za tebe. Ne mogu da piše da neće, ono... E, sada mažemo američke počinke. Vuk ih je već probao, kakve su ti, iskreno. Dobro su. E, drugari, doručkovali smo. Sada idemo da vidimo da li možemo da iznajmimo skije, da dobijemo ski pas. Da ih naučim kako se skija. Ako ne može, svakako idemo gore do vrha. I spuštamo se klisko. Ako sad ne izvinemo, nikad nećemo. Ćao! Gle, ne mogu se popnu! Kako se popne, kako? Ode, Vuk! Ode, ode! Ne mogu dođe. Idu! Bato, zašto mogu ovako da se uđe? Da, da, viš. A, ovdje kuma, ovdje! Ajmo kuma! Evo nas, vratili smo se kući. Julijana, kuma, sprema nam karbonare. Vidite kako je ovo izgleda. Evo naša kuma Jula napravila je napravila tako dobar ručak. Pogledajte vi ovo. Ajmo, prijatno. Prijatno. E, sada se spremamo za film. Najeli smo se, sada pravimo kiflice. Mislim, to neće biti kiflice. Napravit ćemo neki drugi oblik, pošto me mrzio pravimo u obliku kiflica. I drugari, nakon jučerašnjih Aleksandrinih kiflica, mi smo se tako planirali, tako smo zaspali, bili smo preumorni. Evo, sad smo se spakovali, idemo u kući, bilo nam je divno. Aleksandar, ne možemo pričati oko umora, tako da... Ja ne znam, sad, ako se opet vratimo živi, to je to, super! Ako vam se svidio ovaj vlog, basite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem, pozdrav, čao!